Sí, upadnite nekoliko. Mara. Prva marama crvena. Crveno, roza ili roze. Crvena? Pa ćemo uzeti plavu maramu. Tako je, i treću maramu. Žutu. Da bismo napunili ovu cev nekakvim maramama, mi smo upotrebili tri maramice raznih boja. Malo ćemo promučkati ovo. I ja ću zamoliti ovu princesu. Dođi se. Ćao, molim vas i ja da napravim. Bravo! Zapit, kucni jedno mene. E, ne po glavi, bilo bi to smešna žaba kada bi me pretvorili u žabu. Kucni jednom ovde i dva puta ovde. Još jednom, tako je. Tako da da radi. Kako se ti zoveš, lepotice? Kako? Nikolina, aplauz za Nikolinu, ljubavi. Dođi ti. Kucni ti malo tu. Dobro, koliko maramica smo ubacili ovdje? Tri. Jedna, dve, tri. Drugari, pogledajte, ništa su ovu maramu pretvorili. Vidite kako maramu. A ima li nečega ovdje, sina? Nema ništa, ima li nečega tu? Pa nema ništa. Sve je potpuno prazno. Sve su se marame pretvorile u jednu maramu. Hvala vam puno, pa vi ste mi najbolji pomoćnici. Pa kako je lepo.